Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu webinarijuma. Moje ime je Željko Crnjaković i webinarijum već znate. U ovim epizodama, pored toga što pričamo o online poslovanju, freelancu, marketingu i mnogo čemu drugome, ove godine pokušavamo da vam dovedemo i neke priče iz prakse, pokušavamo da vam dovedemo i neke ljude koji nisu toliko izuzetno poznati, ali svojim znanjem i umećem mogu da doprinesu nekim možda vašim daljim naporima da radite ili da uspete u nekom online poslovanju. Želim da se zahvalim prijateljima webinarijuma, Infostudio grupi korisnih sajtova i našem hosting partneru unlimited.rs zbog kojih imamo lep domen i lep hosting. Moj današnji gost je niko drugi nego jedan član webinarijum ekipe i već dugo pripremamo i imamo nekoliko ljudi koje ćemo pozvati iz ovde lokalne sredine, ali ovaj put želim da vam predstavim jednu osobu koja je došla ovde gde jeste, nije baš mislio da će se time baviti, čime se sada bavi celog svog života, možda i neće da se bavi celog svog života ovim što se bavi, ali nikako se nije školovao posebno za ovo što sada radi. Moj gost je Nebojša Jurčić, ilustrator po struci trenutno, mada nešto drugo si po struci. Ćao Nebojša, kako si? Ćao Željko, ćao, hvala na uvodu. Pa prvenstveno, da, sad znaju ljudi da radim za Maje video. Ništa nisam crta, obožao za webinariju. I za Maje video i za webinarijum, nemoj tako to. Ne, za webinarijum, pošto ništa nema osim jednog čikice u webinarijumu, što sam radio ikada. Ali, da, zaposlen sam kao ilustrator u jednoj stranoj firmi. Prvenstveno, kao što si rekao, da školovanje nije bilo potrebno za ovu vrstu struke kojom se ja bavim. Većina ilustratora zapravo krene sa potrebom da se školuju. Ali ako kreneš kao i ja sa malo godina, nema školovanja za toga još uvijek. Ajde kaži nam prvo, ko je Nebojša Jurčić? Šta si ti, koliko imaš godina, pošto to se uvijek iznenadim kad mi kažem, iako radimo iz dosta dugo zajedno, i šta si ti do sada radio u životu, čime si se školovao? Pa, si se školovao? Pa. Da. 26 godina imam. Kad pustim bradu imam 30. Kad se obrijem imam 15, tako pokušam se ne obrijem što je češće moguće. Pa rođen sam u Apatinu i onda sam prešao u Suboticu, krenuo sam da živim ovde, školovao sam se i počeo da se bavim sitnim stvarima tipa ilustracijama od još malih nogu. Ali pretežno mi uvek ilustracija bila nešto fantastično, pošto moj ujak se bavio i bavi se dan danas ilustracijama. Radi za neke izdavačke kuće, za neke stripove, ali često menja poziciju, tako da sad je trenutno u Hrvatskoj. On mi je bio uzor, doduše njegov sin, moj brat je, nema nijedan DNK dizajnerskog ili ilustrativnog tipa, tako da sam ja sve pokupio i sad to trošim u smislu bavim se time. Ali ti si išao i u startu si studirao građevinu, je li tako? Da, počeš i sa srednjom školom, sopstvenim odabirom tehničkog obrazovanja, gde mi je naziv samog smjer je bio zanimljiv, to je 4 godine prošlo interesantno i onda sam odlučio, hajde, pošto nema u Subotici ništa kreativno, po mom nekom nahođenju, ajmo na građevinu. I ispostavilo se da građevina sama po sebi zahtjeva jako puno učenja, ispremanja, ispita, tako, ali sam uspio da se relaksiram od svega toga, naravno, vraćamo se isto ilustrujući, tako da školovanje ponovo nema nikakve dodirne tačke s onim čime se bavim. A kaži mi, kad si prvi put počeo se baviš ilustracijom? To je, kad si prvi put nacrtao nešto? Kad si znao da znaš da crtaš? To. Sam naziv ilustracija, pojam ilustracija, se nije vidio prvih 5 godina kad sam se dohvatio olovke. Sa nekih 10-12 godina, ne mogu da setim, mislim, ljudi pričaju, to je moj roditelj naravno, sam počeo da crtam kao i sva deca. Po zidu. Pa, mislim da sam par puta pokušao, ali odmah po rukama. Ne, hvatao sam se uvek papirića koji su, da li sam ja imao ili sam nalazio svuda po kući i uvek sam škrabao kao i sve dece, to je bilo, pretpostavljam, jako gadno. I nisam tad ni shvatao da zapravo ja nešto doprinosim na tom papiru. Tek negde,
početkom srednje škole, znači sa 14 godina, sam pokušao da ono što mi je u glavi pretočim na papir, gdje mi je kroz celu srednju školu nije pozio za rukom i to je bilo jedno od najgorih, moj najgori period u životu što se tiče onoga što sam hteo da radim, ne za pare, već za svoj neki dobar osjećaj. Sve što sam nacrtao sljedeći dan izgledalo užasno, tako da tad je počelo. Uh-huh. Kaže mi, ljudi često mešaju ilustraciju i dizajn. Mislim, u principu znamo, svi kada kažemo ilustraciju, kada kažemo dizajn, znamo da je to dve različite stvari, ali kada ljudi vide rad, da li je to nešto nacrtano ili da li je to nešto dizajnirano, onda jako često mešaju. I kaži mi, koliko je to u stvari različito i kada te recimo ljudi pitaju da radiš nešto u dizajnu, mislim ono tipa, kako se osjećaš? Pa, prvenstveno, ta dva naziva jesu ljudima shodno bliska da pomešaju, zato što kad vide nešto, neki produkt koji je bio proces ilustracije, najčešće možda par dodatnih podešavanja pretvori to u digital, taj neki dizajnerski element i onda poprimi naziv dizajn. Ali pošto kao i kolega u ovoj kancelariji koji se bavi striktno grafičkim dizajnom i samo time, može da kaže slobodno da se njegov posao ne sastoji ni iz jednog elementa ilustracija sam po sebi. Ali ilustrator kao ilustrator može da dobije u nekom trenutku deo svog posla, da li 10%, možda i više, elementa gde koristi grafički dizajn, elemente grafičkog dizajna. Tipa, to znači orijentacija bojama, da li će biti simetrično ili asimetrično. Početci svakog projekta mogu da se lako promene od ilustracije ka dizajnu. Ali globalno, grafički dizajn je nešto što mora biti besprekorno tačno u piksel, mora biti isplanirano od početka i da ima potpunu priču uvek vezanu u svakom svom ćošku, nazvaćemo, dok ilustracije u bilo kom obliku krenu haotično od ideje, od neke skice i mogu da se završe haotično, tako da ilustracija na kraju bude blago promenjena, samo sa dosta detalja, može biti svedena na neku bukvalno precise guideline ilustraciju, gdje će neko da se pomeša i kaže, e da ovo je dizajn grafički, gdje će neko da se ne ovo ilustracija. Tako da, jako su različite, ali se u nekim dijelovima može pronaći i dizajn u ilustracijama. Ako pričamo o tome, kako bi ti onda definisao šta je ilustracija? Aha, pa ilustracija, onda kad bih rekao grubo, je nešto što možeš da kažem samo sa olovkom na papiru napraviti i možda preneti u digitalnu formu i tamo se zaustaviti. To je nešto što možeš reći sigurno samo je ilustracija. Dizajner, nažalost, ne može na papiru da predstavi svoj projekat ili posao. Dobro. Ja sam to uvijek nekako upoređivao, kaže, ilustratori znaju da nacrtaju krug, dok dizajneri obično ne znaju bez dodatnih alata. Uz dužno poštovanje dizajnerima, ja sam više dizajner, ako se uopšte bavim tom granom industrije, nikako ilustrator. Kaži mi, kada si skontao da u stvari ima neke vajde od ilustracije u tebi i da uopšte, recimo, možeš čak i da zarađuješ od ilustracije? Pa, kao što sam počeo s pričom, negde na kraju srednje škole, kroz tu agoniju pokušavanja da izbacim one stvari iz glave na papir, pa oko 18. godine sam realno počeo da osjećam neku promenu, vidnu i veliku promenu u tome da ono što želim danas tam zapravo izlazi na papir. I sami tim mašta je bilo nešto što je bilo od krucijalne važnosti, gde konstantnom bombardovanje, po znacima navoda, idejama, sam morao da izbacim na papir. I vremenom sam shvatio da postoji neki stil kojim izlazim iz te zone misli na papir. Tako da svaki ilustrator, ako već nema sam, mora da nađe svoj stil da bi se evidentirao kao sopstvena mašina ilustracija. E sad, baviti se, što se mene tiče, kad sam se počeo baviti ilustracijama, to mi je hteo biti plan da bude uvek samo hobi od malih nogu, tako da počeo sam se baviti ilustracijama kao posao, pa negde pri sredini srednje fakulteta. Do tad je sve bilo
prijatelji, poznanici, tada kolege, crtaj Nebojša, jednu stvar, crtaj ovo kako lepo, ovo. Naravno to je dobar osjećaj kada ljudi cene ono što ti zapravo voliš da praviš. Tako da bilo je tu dosta oštar prekid od hobija na posao. E, pričao si o tome da svaki ilustrator treba da razvije neki svoj stil da bi postao, jel da, ilustrator sam za sebe. Kako si ti našao svoj stil, u smislu jesi imao neki uzor, jesi, rekao si da nisi imao formalno školovanje kao ilustraciju, čak i formalno ili neformalno sad, da pitam, išao si nekad na neki kurs ili si jednostavno samo kroz sam sa sobom skontao kako da radiš ilustraciju i gde si našao taj svoj stil? Pa da, nudili smo se par puta opcije, tipa preko oglasa ili sam našao u gradu zakačen papir sa pretvaramo najgore ilustratore u najbolje ilustratore, gde se, nisam imao neki poriv da me neko trenutno uči nečim što verujem da ću doći sam godinama unapred. Tako da sam uvek, pa manje više jeste, odbijao sam neku vrstu pomoći, osim kada vidim da neko već zna da radi, da crta nešto kvalitetno, sam naravno pitao za pomoć ili sam samo hvatao beleške da sam upijao proces rada, ali sam sam shvatio da su mi uzori zapravo nekog koga sam još, gde još nisam ni 10% došao na tom putu gde se trenutno se nalaze, tipa Greg Capullo ili Milo Manara, koji su već sada preko 60 godina imaju ilustratori. Oni se bave isključivo crtanjem stripova ili nekih tako velikih kažem artova, gde su razvili svoj stil još od malih nogu i jako su dobili onome što rade. Tipa, još jedna stvar je da svako naravno prati i Spider-Mana, Batmana, nanana, ali sam Marvel je baziran na stripovima. Tako da ono što šta sam ja prvi put imao kontakt fizički, kao mali sam sa stripovima, gde sam obožavao da kao mimikujem to što vidim. Zapravo nije ličilo ni na što blizu kao i strip, ali mi je uvek privlačilo to da budem kao jedan od ljudi koji crtaju stripove. Kaži mi, koliko se razlikuje, ti si sam rekao da si počeo još u osnovnoj i srednjoj školi, gde crtaš na papiru. Koliko se razlikuje crtanje na papiru od crtanja u digitalu, jel da, od prenosa te ilustracije na računar, i koliko je, recimo, bitno ili nebitno, sad ti kaži svoje mišljenje, znači da neko prvo nauči da crta na papiru, pa onda da to prenese na digital, da li je dovoljno samo znati crtati na papiru? Recimo, imali smo jako puno slučajeva da se javljaju ljudi, recimo, za posao u onoj poslovanju. Kaže, ja znam da crtam na papiru, ali ne znam u digitalu i tako dalje. Koliko je bitno za ilustratora danas da bude u digitalnom svetu? Pa da, prvenstveno, pošto je sad već davno 21. vek i tehnologija svaki dan posle se ono, naprednija, osoba koja će se baviti s ilustracijama mora da odabere softver kojim će posvetiti 100% svog angažovanja. Naravno, bilo bi jako dobro da ima još po 50% znanja u nekom drugom softveru koji bi mogao da pokupi neke njegove ilustracije, ali svaki ilustrator mora, to je znači pod mora isto, da sebe na vreme, odvoji vremena da crta nešto na papiru. Da li će taj crtež prerasti u projekat koji je bio namenjen za digitalnu formu, može i ne mora krenuti od papira, ali sve na vreme ta osoba mora da izbaci nešto na opipljiv papir, jer taj neki kontakt između grafita i papira je nešto što svaki umetnik, u ovom smislu ilustrator, želi i hoće uvek da oseti. Naravno, ja sam zbog posla morao da se prebacim na digitalnu formu koristeći se tablom i sad Photoshopom. Taj osjećaj koji dobijam dok crtam na papiru je nešto što nikada neću moći da na ploči uradim i u Photoshopu. Tako da li je krucijalno da neko mora da radi jedno i drugo? U startu jeste, ali kasnije ako će se baviti digitalnom formom, verujem da neće biti toliko potrebe da crta na papiru, ali sve na vreme mora da se vrati malo da obnovi taj dobar osjećaj, jer se tako po meni barem vraća onaj inspiracija i dobar vibe. A da li misliš da neko može da nauči ilustraciju samo crtajući u digitalu?
Naravno, naravno, prvenstveno ne mogu iz iskustva da kažem, ali sada trenutno mlade osobe koje još uvek nisu počele da crtaju ili su možda počele godinu dve nazad i odmah su se dohvatili kvalitetnih oprema tipa veliki ekran sa touch screenom koji može direktno crtaš ili možda neka vakum tabla, verujem da će im to biti kao prvenstveno jedini način da izbace svoju ideju na ekran, gde će možda imati problema sa crtećem papiru, nemaš undo, nemaš CTRL-Z na papiru i svaka greška mora bude što je manja ili može čak i da razmišljaš unapred da li ćeš napraviti neku grešku dok radeći u digitalnom svetu uvek možda se vratiš na početak ili da samo obrišeš jednim klikom. Pa dobro. Ajde, mi smo malo pričali pre nego što smo počeli da snimamo. Da. Nebojšac je usput, evo, malo zanimljivosti da nešto crta za nas dok budemo pričali, pa ćemo pokazati multitasking ilustratora, tako da Nebojša, ti možeš da spremiš polako ekran i tablu. Ja ću usput da te pitam, kaži mi, inspiracija za ilustratora je veoma, veoma bitna. Ako pričamo o tome da recimo ti se čak i sada baviš ilustracijom, kako dobijaš, koliko nalaziš da ti posao kao ilustrator prelazi u mehanički rad naspram toga da dobiješ tu neku uživanciju u smislu inspiracije, ja i dalje volim da crtam i tako dalje? Pa da, tu sad manje više ta crtica ove teme je jedna od najvažnijih u mom životu, jer ponekada zapravo i ne mogu da zaspem, jer sam pod utiskom zašto nešto nisam nacrtao za sebe, a zbog posla sam morao da odvojim većinu svog dana crtajući nešto za projekat. To postane dosta komplikovano da pretvoriš svoje ono što si zapravo odabrao da radiš kao hobi u posao i da budeš srećan s tim. Zapravo, kad se baviš ilustracijama kao posao, moraš uvek da klijente usrećiš i da im daš ono što su tražili, ali da u tome i ti imaš nešto osim para, znači da imaš taj neki osjećaj da crtaš i dalje ono što si kao mali crtao. Po meni, projekti koji su interesantni sami po sebi su projekti koji će ostati interesantni dok se na njima radi. Projekti koji su manje interesantni uvek mogu da se naprave da budu interesanti dok u procesu rada. Tako da ja barem dok crtam nešto za druge, za posao, nastojim da ulepšam taj proces. Sad, znam da klijent nikada ne zna kako je ta ilustracija nastala, ali se trudim da barem bude interesantno dok ja radim. Evo, bar da pokažemo malo ljudima kako nastaje neka ilustracija. Da. Usput. Kaže mi, kako dobiješ inspiraciju? Koje su to neki sajtovi ili ono neke koje bi naveo da ti služe kao inspiracija ili čak i možda research, tipa istraživanje za neki rad? Da li je to uvek on samo klijentov sajt ili kako dobiješ tipa koju sad tematiku da koristim? Pa, verujem da ljudi koji su trenutno možda već i su ljubitelji ilustracije ili tako nekih digitalnih stvari, su upoznati sa sajtom Pinterest, sa sajtom Dribbble, Behance, gde pod Pinterest, mislim da su, na Pinterestu se može naći od bašte, kako urediti baštu, do kako sklopiti motor, ali između toga se pronađe, upisivajući se zapravo tema koje straži, i ilustracije koje su jako dobrog kvaliteta i inspiracije se veoma lako pronađe. Personalno mi je Pinterest omiljeno mesto za inspiraciju, jer prati tok mojih pretraga i samim tim mi olakšava proces traženja. Dok su Dribbble i Behance malo ozbiljnije stvari, tamo mogu da, ako sam baš odabrao neku temu, tamo saznam više, saznam gde se mogu kupiti stvari, tutoriali i tako, tu i tamo. Kaže mi, evo sad vidimo, i inače si rekao da ti je tvoj softver po izboru Photoshop. Koji još resurse koristiš za rad konkretno i šta misliš o razlici između Photoshopa i Illustratora? Uf,
Znam da je bolna tačka, zato te i pitam. to je tema koju uvijek moram promovati da razmislim. Odmah se, kaže, odmah je bilo sad face na mašu. Da. Odmah, kao, a, ilustrator. Pazim ga ovo. Pa, pazi, ovo, to je realno stvar bukvalno odabira, ali neko mora na početku da bude taj koji će presuditi, tipa, kada neko kaže, ja sam sada nov u ovome, nisam još nikad počeo da crtam, da li imaš neki predlog, da li da biram Photoshop ili Illustrator? Personalno ću reći da Photoshop je, ali ako ne budem rekao Photoshop je meni najbolji, nego kažem Photoshop je najbolji, slagat ću bilo koga, jer za Illustrator nikada nisam odvojio dosta vremena da mu se posvetim. Ja ovako, znači da sedem i kažem, evo u ovom softwareu znam da uradim sve što mi treba, znam tačno da povučem ovu liniju, ta linija će biti tu. Ne, u Illustratoru ja uvijek imam problema i dan danas da nacrtam ono što želim zapravo. Kao da sam se ponovo vratio u 14. godinu svog života i pokušam da crtam na papiru ono što sam hteo da izbacim iz glave. Tako da, po meni nema šta je bolje, ima u kojem softwareu se najbolje snašao. Ili snašao, naravno. Dobro, a od ostale opreme, znači šta je recimo tvoj izbor opreme za ilustratora, znači Photoshop kao softvera od hardvera? Photoshop kao softver, a od hardvera, realno trenutno koristim Wacom tablu, to je tabla manjeg oblika, trenutno nisam uzemao veliku jer mi nema potrebe, ali marka Wacom, trenutno mi je cilj da sebi kupim u jednom trenutku. Sad neću da govorim tačno Marku, da ne bih... Da ne bi neko kupio pre tebe i nestalo na tržištu. To, sigurno. Da, neću Marke da nudim ljudima, već to je ekran, touch ekran veliki, koji isto ima olovku i možeš preko ekrana da crtaš. To je najvredostojnije crtanje na papiru. Izvini, samo izgubio ti se ekran i kamera, tako da ili jedno ili drugo, ako možeš da nam vratiš. Dugo već vreme ili kratko? Ne, evo sad ovog momenta. Aha. No dobro, imali smo mali samo prekid, ali evo, vratili smo se. Nadam, tehnički problemi su uvek mogući, ali je puno lakše kada, evo sad snimamo ovako. Dobro, znači pominjao si Wacom tablu koju sada koristiš i želiš da kupiš nešto u nekom momentu, ali nije marka? Pa nije marka u pitanju, nije ni bitna, nego da kažem da postoji ekran koji je osjetljiv na dodir, ima olovku, naravno kao i Wacomova tabla, i gde je najverodostojnije crtati na njoj, imaš osjećaj kao da crtaš na papiru, jer je u horizontalnom položaju i bukvalno dodiruješ rukom ekran. Tako da to mi je cilj. Sad, kad će se ostvariti, to još uvek ne znam. Kaže, kada prodamo još jako puno ilustracija. Da, kad mi je posao baš krene. Dobro, da. Dobro, kaži mi koliko je popularna ilustracija kod nas? Mislim, koliko ljudi znaš da se bavi ilustracijom? Da li je zajednica velika? Da li imaš nekog s kime komuniciraš u regionu, znači ono, ne samo outside? Aha, da, pa naravno, koleginice s kojima radim su isto ilustratori. Što je dva. 30. Da, dve ilustratorke da budemo, kako ću reći. Ali van nekih foruma ili YouTube tutoriala nisam još uvek sklopio nikako, da kažem, prijateljstvo ili poslovni odnos sa ilustratorom bilo koje prirode, jer prvenstveno nisam ih tražio, a ovako ih nisam ih sreo uopšte. Tako da mislim da ih toliko nema trenutno u eteru otkrivenih, jer se najčešće ilustratori su neko ko će se zabiti u svoju sobu, ugasiti svetlo i crtati jedno 10-12 sati uz sveću. Da. Tako da, mislim, ako ćemo upasti u stan nekome, naći ćemo sigurno par ilustratora, ali... Po čoškovima. Dobro, dobro. A kaže mi, sad, evo, recimo, naveo si, imaš par koleginice s kojima radiš. Koliko su različiti stilovi? Recimo, da li ilustratori, mislim, naravno, uvek oni koji uče imaju uzor od nekoga, pa onda razvijaju taj neki svoj stil. Ali kad se razvije svoj stil, koliko su različiti ilustratori, da li je svejedno kojeg ilustratora nađeš, da li je apsolutno
nije sve jedno i uvek ono tipa treba da imati 30 ilustratora, zato što imaš 30 različitih mogućnosti posle toga. Da li možete da sarađujete, da li možete da učite jedan od drugog? Pa, koliko god različito svaki ilustrator crtao i imao drugačije vizije i ideje, uvek se može reći, wow, ovo što je ovo osoba nacrtala je stvarno dobra stvar. I volio bih da ja ovako negde nacrtam, ali to nije moj stil. I onda samo kažeš svaka čast i možda pitaš tu osobu koju olovku koristi, koji softver koristi, koju tablu koristi, jer ilustrator već kada nekako sazna ko je u tom svetu, pod jedan teško izlazi iz svoje te neke zone komfora u kojoj se navikao, ilustracije su nešto što personalno u slobodno vreme crtam zato što mi se crta, zato što volim, zato što je dobar osjećaj dok to radim. I svaka promjena je promjena koju odlučim da ću napraviti jer mi se možda nečiji rad svidao, ali znam da tako ne sme nacrtati isto jer to onda nije to, onda sam samo prekopirao tuđi rad i to je kao krađa po meni. A i nemam taj osjećaj satisfakcije ako znam da sam nečiji rad ukrao, tako da naravno da utiču drugi ilustratori na mene i njihov rad je uvek zaseban i samo je po njima krojen, tako da ne mogu previše da saznam osim da pokušam sam, pa ću negde otkriti svoj stil vremenom. Što znači, nemaš neki poriv sada kad vidiš nešto od nekog drugog ilustratora, ajde da provam ja to da reprodukujem, jer mi se sviđa kako ta slika izgleda, pa da li ja znam isto to da nacrtam? A, ne. Mislim, naravno, počeću da crtam vodeći se tim linijama, ali ću nakon jedno pola sata krenuti u svom nekom smeru, kreirajući nešto što samo ja želim da nacrtam. Evo, otprilike, sad ćemo... Malo, savršimo... Malo zamrzao ekran, ja mislim. Pa, koliko? Ono, sad ne znam da ti kažem, ali vidim Miša kako stoji već dobrih minut, dva. Čisto da stvarno. Znaš. Nema veze za gledaoce, je bitno da su vidjeli nešto. Dobro. Tako da, da, možemo da se vratimo na kameru. Mi ćemo prikazati posle. Može. Ja ću umiksovati eto jednu sliku kako to izgleda na kraju kad Nebojša završi sliku. Dobro, sad ću. Ako možeš, out share screen. Naravno. Da se mi polako vratimo na to, znači da se ti, znači ti se baviš ilustracijama, trenutno radiš online. Kaži mi, radiš kao freelancer, radiš kao zaposlen, kako ilustratori prolaze kao freelanceri? Da li ima posla za ilustratore na netu? Pa, da. Poslova na netu imaš, što se ilustratora tiče, jako puno. Fazno je samo što najčešće klijenti koji traže usluge ilustratora u startu ne znaju tačno šta žele, ali se ako osoba koja kreira ilustracije ima dovoljno debele živce, može izaći na kraj sa pomenutim klijentima, jer na kraju ti klijenti su videli portfolio na freelance platformama i naravno odabrali su ono što su videli i žele takav produkt. Tako da poslova ima puno. Trenutno jesam baziran kao freelancer i za sada mi to godi, lako raditi posao koji volim. Sve mislim da kako bih prešao na nešto što bi bilo zatvorenog tipa, ilustrator, ne bih više bio taj ilustrator koji sam počeo da budem. Imali smo recimo jedno pitanje nedavno, kaže, javio se jedan ilustrator, zna da crta na papiru, ne zna da crta u digitalu. Da li onaj ko zna da crta na papiru može da nađe posao online? Mislim, u principu, šta misliš vezano za to? Apsolutno može pronaći posao. Doduše, jeste, šanse su trenutno svaki dan sve manje i manje za to, ali nisu toliko male da bi bile zanemarljive. Na papirima se najčešće prodaju, hajde recimo, projekti koji imaju temu i imaju nešto što možeš staviti na gabarit, a bilo kog formata. To su najčešće art projekti koji mogu jedino da budu nacrtani na platnu ili na papiru, ali ljudi koji neće ili ne mogu da pređu na digitalni svet ilustracija, naravno mogu da se usavrše u
crtaju na papiru, koristeći se kako olovkom, rapidografima i tu postoji kvalitetni markeri koji daju te neki efekat kao da je rađeno na kompjuteru, ali mnogo je teže usavršiti se radeći na papiru, jer kao što sam rekao, tamo svaka greška je kobna i ne možeš se vratiti nazad ako si koristio više nego olovku, jer ne možeš da obrišaš. Šta bi im onda poručiš nekome ko recimo želi da traži posao online kao ilustrator i ajde za početak da pričamo onima koji kao, to jest koji znaju ilustracije, koji misle da znaju ilustracije, ali nisu još došli do toga kako da dođu do posla online. Kako da ga traže? Pa, treba da ga traže prvenstveno tako što će vidjeti da li oni imaju nešto da ponude sigurno. Znači, da li ono čime se bave nešto što mogu da pretoče u projekat i nekome kažu, evo, ovo si tražio ili tražila, jedan na jedan je ispoštovan dogovor. Ako osoba koja želi da prođe u svijet freelancing ili želi da prodaje, želi da se bavi nečim ovog tipa preko interneta i nije usavršio svoj posao ili ne zna da završi, ne zna da uradi neki komad koji mu fali, ne bi trebalo da se bavi dok to nije 100% sredio. E sad, možda je malo komplikovano na freelance platformama izaći na kraj, kao što sam rekao, s klijentima, jer posao koji ćeš ponuditi mora biti 100% takav kakav si imao u početku, a ilustratori uvek imaju 50% je sreća, 50% je posao. Tipa dok radim, ako u pola izgubim taj osjećaj nekog komfora i nekog lepog osjećaja, najčešće prestati. A šta bi poručio onima koji tek počinju da uče ilustraciju, znači onima koji interesuju crtanje, ilustracija, to iskazivanje, jel da, nekih svojih slika unutrašnjih, kako da počnu, gde da gledaju? Uvijek pričamo o tome, zato što uvijek pričamo o tome da se i ti si jedan od takvih primjera, na netu se može svašta naučiti, jer sad ti si počeo da učiš ilustraciju puno pre nego što je bilo neta, pa sad kad pričamo o programiranju, kao gledajte tutoriale za programiranje, pričamo o dizajnu, gledajte tutoriale o dizajnu. Da li ilustracija može da se nauči tipa sam za sebe, ili ti treba mentor, ili eto? Pa samim tim što si počeo da jeste, već smo mahom u nekom svetu gde je digitalno normalno i gde je sve na klik i sve na dohvat ruke, naravno da je mnogo lakše da odeš na YouTube ili odeš na Lindu, platiš tutoriale, platiš, angažuješ nekoga da ti objasni korake starta gde se najčešće greši. Ali kao što si bilo ko reći u nečemu što je trenutno dobro i čime se bavi, najbolje je naučiti na svojim greškama. Mislim, to nisu greške, to su samo kao ideš u jednom smeru pa ne uspeš pa se vraćaš, pa znaš da nikad više nećeš ići u tom smeru ili da si pokušao ili pokušala, ali ako ti neko već objasni da tamo ne treba da se ide iz tog i tog razloga, naravno ćeš krenuti u dobrom smeru. Biće mnogo lakše svakom ko želi da se bavi ovim sada, jer naravno može da otkrije sve čari ilustracija online. Ima jako dobrih YouTube kanala, ima dosta pristupačnih finansijski i lesana na Lindi, a svakako forumi postoje da ljudi međusobno dele svoje znanje. Tako da svako može postati ono ilustrator učeći sam, trudeći se da bude u koraku sa tehnologijom i prateći neke od sajtova. Evo, mi možemo da obećamo gledalcima da ćemo neke od ovih sajtova koje sad nismo sve imenovali, ali ostavite linkove ispod ovaj videa u webinarijumu. Evo, Nebeša će nam otkriti neke forume, neke YouTube kanale koje bi mogli da pogledate. Nebeša, za tebe, za gledalci, ukoliko žele da vide neke od tvojih radova, da li imaš neki online portfolio gde možemo da te pratimo, vidimo, nađemo, da li je to u planu možda, ako još nemaš? Pa imam. U planu mi je da, naravno, razvijem još više. Kao što si rekao, u priloženim linkovima će biti i moji profili na Dribblu i na Behance-u, kao i, naravno, Facebook kontakt, gde se u slikama nalaze moji fajlovi, ali najčešće će biti Dribble i Behance. Pinterest također, gde sve svoje radove koje mislim da su
potrebne da budu na internetu tamo, jer postoje stvari koje želim da ostavim sam za sebe, jer ono. jer su pravljeni su dušom ideje, ono što sam ja trenutno u tom trenutku htio da zadržim sam za sebe. To je okej. Okay. Ja sam više išao na onaj, kao da te pitam, kaže, koliko posto od onoga što napraviš misliš da uopšte treba da vidi svet, a ovo ostalo ide u đubre. Znaš da... Pa, ovako ću ti reći, samo da budem kratak u procentima. Trenutno 80% odlazi na internet. Od tih 80%, od ukupno 20% na kraju polovina odlazi u đubre, a polovina ostane. Opa, to je super, tako ti da... si jedan veoma, veoma produktivan ilustrator. Sada, da, ali pre jedno 10 godina sam me pitao, bilo bi totalno obrnuta scena. Odlično. Nebojša, ja bih teo da ti se zahvalim što si bio gost na današnjoj epizodi Webinarijuma. Želeo bih da kažem svim gledaocima, Nebojša je izuzetan član Webinarijum ekipe, možete naravno da ga kontaktirate i putem Webinarijuma. Tako da družimo se i dalje. Nebojša, hvala ti na izdvojenom vremenu i deljenju svojih iskustava kao ilustrator sa našim gledaocima. Hvala ti, Željko, na pozivu. Gledaoci, do sledećeg webinarijuma. Vidimo se za 2 nedelje. Prijatno i doviđenja.